Dobar dan. Dobar dan, poštovanje. Mi smo roditelji dece iz Pančeva koji su se takmičili na ovom festivalu Deca Srbije u ritmu Evrope. Dali smo neke svoje izjave već u pisanom obliku za medije i ono što nas navodi da uopšte izlazimo u javnost sa nekim, da kažemo, sumnjama i podacima je to što imamo osnovanih sumnji u neregularnost tog takmičenja i sprovođenja bodovanja, glasanja i tako dalje. Smatramo da treba da se na ovaj način obratimo roditeljima koji svoje deci daju dopuštenje da učestvuju na ovakvim priredbama, da se obrati pažnja na ono na što mi nismo obratili pažnju i do kraja priče su se dogodile stvari koje su nam negde pobudile veoma veliku sumnju. Tako da nije ovde reč o pobedi ili o gubitku, ovde je reč o na neki način zloupotrebi dece u svrhu zarade nekog, nažalost, novca. Evo sam imao pitanje, kako to se počelo? Što je otko u toj priči? Je bila neka audicija? Pa audicija je krenula, doduše moju ćerkicu je profesorka iz poljoprivredne škole angažovala, Zoka nije ni znala da je u svemu tome i naknadno su je javili da treba da se pojavi tamo i pojavila se, ne znam koliko je tačno kandidata bilo, ali eto, na tom castingu ili kako već da se to kaže, pobedila i predstavljala našu opštinu Pančevo. A u isto vreme su bilo i više? Da, takođe moja ćerka je u srednjoj baletskoj školi u Pančevu, koja je veoma renomirana škola, koja daje vrhunske igrače i prima balerine. Isto su imali audiciju i među njima je moja kći takođe izabrana kao neko ko će podržati pesmu sa svojim plesom i ja sam imala poverenja u to takmičenje iz razloga što smo mi pozvani da u opštini Pančevo razgovaramo sa tim ljudima, da nam oni predstave ko su i da na neki način opština Pančevo kao veoma visoka institucija naše države stoji iza tih nekih ugovornih obaveza sa tom organizacijom. Bili ste kod gradonačelnika? Apsolutno, deca su bila kod gradonačelnika. Nažalost, tu je bilo došlo do smene zbog izbora i tako dalje, ali sve to je imalo jedan određeni kontinuitet koji nije baš bio, da kažemo, na visini zadatka, ali se događalo jer je prethodni gradonačelnik ostavio svoje poslove sledeće. A šta je bilo nakon tog kasnije? Kako je to? Pa ništa, otišli smo tamo, oni su nam to predstavili kao jednu vrhunsku, da je opština Pančevo potpisala ugovor sa njima, da mi treba njima da damo odobrenje, da našu decu snimaju, saglasnost, da našu decu snimaju, da mogu da im daju fotografije u javnosti i da će, i oni su bili vrlo tu striktni da i naša deca, da se mi obavezujemo da će naša deca odgovoriti na sve njihove probe, treninge, snimanja i sve to na vreme i pod tom obavezom i pod tim potpisom mi smo zaista dali sve od sebe da naša deca, iako je bila korona, tada smo bili pod zaključavanjem, da naša deca... Koji još uvek traje, naravno. Da, ali onda je bilo baš jako, jer je to bilo baš u vreme onih, kako su se to zvalo, policijski sat i tako dalje. Deca su tada otežano završavala i školsku godinu, jer to je neki mart mesec, april. Deca su imali svoje redovne obaveze koje su morali da ispoštuju. Čak su neke obaveze, što se bar plesa tiče, škola je izlazila u susret da Višnja možda ne prisustvuje na redovnoj nastavi da bi mogla da se priprema za takmičenje. Tako da mi smo to kao roditelji ozbiljno shvatili
jer eto, moje iskustvo, bar iz baletske škole, da svaki njihovo svako takmičenje i ocenjivanje je pred veoma ozbiljnim komisijama, veoma renomiranih i plesača i koreografa i ljudi koji su kvalifikovani da procene njihov status. Ko je vas vodio kroz to takmičenje? Ste imali nekoga zaduženog? Pa, gospođa... Ko vas je pripremao? Da, Nataša, gospođa, ona je bila koordinator koja je postavljena iz Beograda, ne znam iz kog razloga, kao da mi u Pančevu nemamo... U ime opštine. Da, u ime opštine, ali kao da mi nemamo kvalifikovanog čoveka za taj posao da obavi u Pančevu. Zašto je on ubačen iz Beograda, nije mi jasno, to je ta gospođa ubačena. Poenta je, što se koordinacije te tiče, to je bila osoba koja je trebala da radi sa našom decom u pripremama, da ih vodi na probe, što je ona i učinila, ali u nekom, kako da kažem, vrlo, u početku je to bilo intenzivno i normalno, da kažem, pa je odjednom krenulo neko povlačenje, pa nakon toga kad je trebalo da se događa glavno snimanje spota, kad je trebalo da se događa prvi onaj teaser, da, i organizacija njihovih kostima i svega ostalog, jer je to palo takođe na roditelje i to, ona jednostavno nije bila prisutna. A prilikom tog neprisustvovanja ona verovatno imala to tako je priča, da je imala svojih porodičnih nekih obaveza i to je u redu. Međutim, trebala je da nađe neku zamenu, nekog ko bi vodio decu. Ona je trebala da se angažuje oko toga, da se nađu, da kažemo, donatori, podržavaoci i tako dalje. Međutim, sve je palo na naša leđa. Naravno. Sve je palo na naša leđa. U suštini, 90% situacije sam ja preuzeo maltene na sebe. Apsolutno, da. I u tom smislu ovi organizatori su poslali neki dopis ambasadama, to moram reći, ambasadama zemalja koje su deca predstavljala. Naše Pančevo je predstavljalo Nemačku i oni su, to mogu za nas da kažem, ne mogu da tvrdim za druge kako je to išlo, ali Nemačka je veoma ozbiljno shvatila taj deo podrške i jer naša deca predstavljaju njihovu državu. I oni su ušli u to da su nam dali njihovu koordinatorku za njihove poslove kulture i umetnosti, da nam pomogne, da bude u stalnom kontaktu sa nama, ona nam je pomogla, ona je preuzela sve ono što je trebao koordinator da radi. Koliko je delegirano od strane organizatora? Da, delegirala je opština tu koordinatorku da bude povezana. Mi smo kasnije saznali da ona već godinama sarađuje sa Ritmom Evrope i za nas ništa nije uradila. Nama je u sponzorstvu za frizure, šminku, kako se zove to? Pa styling i sve ostalo. Styling ceo i još čak i za SMS-ove. Jako nam je izašla nemačka ambasada u susret. Ta žena, Katarina, je apsolutno sarađivala danonoćno sa nama i sa predstavnicima Ritma Evrope. Tako da tu nismo bili oštećeni i mi smo takođe angažovali svoje prijatelje, svoje rođake, neke svoje, da kažemo, kredibilitet smo uložili da tražimo od ljudi sponzorstvo za SMS poruke, jer je nama non stop pričano od strane organizatora, to je rečenica, samo pucajte SMS poruke, to je važno za plasman. I onda kada smo izbili negde na prvo mesto, drugo mesto, tu smo se negde, da kažemo, takmičili sa Titelom koji je predstavljao Rusiju, i to je bila onako jedna ravnopravna borba i to je davalo neki intenzitet i bilo je zanimljivo čak u tom nekom periodu neznanja o čemu se tu radi. I stalno nam je tako nešto govoreno i mi smo se angažovali s privatnim sredstvima i, da kažem,
mene je sramota, jer sam i na društvenim mrežama koje obuhvataju neke grupe gde su uključeni naši građani Pančeva, ja se iznova izvinjavam za takve gestove, gde sam zaista davala te slike i objašnjenja o toj priredbi i tražili smo podršku od Pančevaca da podrže našu decu, naše umetnice, jer ja to nikad ne bi ušla u to da su oni mene pozvali u neku kafanu da razgovaramo o tome ili da su me pokupili na ulici sa, da kažem, detetom ili u diskoteci. Ja sam bila pozvana kao i kolega Zoran u opštinu sa jednom veoma ozbiljnom pričom da se radi o ozbiljnom festivalu. Koliko je trajala ta kampanja vezano za glasanje i celu tu priču? Pa više meseci. Od marta. Od marta, znači... Od marta do početka septembra. Maj, juni, juli, avgust, septembar, to je već mnogo meseci. Mesecima, 4-5 meseci, 6, koliko već dođe. Sve vreme, znači, glasanje je išlo SMS poruka? Non stop. Glasanje je bilo 2,5-3 meseca, ja mislim da je bilo glasanje. Da, ali krenuli su već pri samom uvodu, ali se zahuktavalo. Ali su nas bombardovali sa tim da SMS u stvari znači sve. Žiri u to vreme niko nije spominjao. Da će postojati žiri, da ovo, da ono. Tek kasnije. Da, tek kasnije, ali su nas upoznali da će biti žiri. Na snimanju u avgustu mesecu nam je rečeno ok, postoji taj žiri, ali on nije najrelevantnija komponenta za odabir pobednika, već ono koliko su SMS glasovi, koliko SMS glasovi imaju težinu na listama. Kako je sve vreme bila ova tabela, kako je izgledala, kako se kretali pozicije? Pozicije su bile, mi smo imali 20 i kusur %, dok je Titel bio nešto niži i on je oko 20 lupa, sad 1-2. Bili smo jako blizu. Mi smo bili 20,8, 7, tako, a dok je Čačak bio znatno niže, 7-8%, znači 20% smo mi vodili u odnosu na Čačak. Jer su se glasovi SMS-ovima izražavali u procentima i davane su tabele koju, nadam se da ćete moći da vidite, na tabeli se jasno vidi veličina, da kažemo, tog procenta za Titel i Pančevo i nakon toga ide veoma velika razlika od trećeg mesta na dole i na kraju je zapravo ispalo da mesto na tabeli, redni broj na tabeli označava broj bodova. Nije se bod merio težinom procenta SMS poruka. Kako ste vi došli uopšte do tog zaključka, kako je to? Pa sa njihove zadnje liste. Sa njihove zadnje liste. I sa konačnim glasanjem gde se videlo... Gde se vidi i žiri i sve. Da, ako je bilo 23 takmičara, onaj ko je na prvom mestu dobija 23 boda, onaj koji je na poslednjem mestu dobija 1 bod. Znači, svaki taj bod je podjednak. I to bi bilo u redu kada se ne bi davalo toliko značaja na tom SMS-u koji je stalno forsiran i kada se ne bi na samoj tabeli videla težina SMS-ova, jer 20 i kusur naspram sledećih 7 i niže je velika razlika. Ogromna razlika i ne može da se taj bod između, da kažemo, tog trećeg, drugog i prvog mesta na vagu izmeri kao podjednak bod. Morali su po meni i po zdravom razumu da bi se ispoštovali ljudi koji su svoj novac i svoje glasove uložili u našu decu, jer oni nisu ulagali u tu kockarsku radnju, nego im je servirano za našu decu. Oni su na tom principu uložili svoj novac i njima je na kraju rečeno da taj njihov novac i taj njihov, da li je neko uložio 1000 evra ili je neko uložio 1 evro, apsolutno nije bitno. Nema značaja, uopšte nema značaja. Da ta težina tog novca mora biti ispoštovana. Vezano za to finale, tamo se pojavio neki žiri. Da li vi znate uopšte ko je bio to žiri?
Ne. I ko je činio sve to? Tobože Nataša je bila u žiriju, naša koordinatorka, u stvari koordinatori I to je bilo čudno. Opština. Nataša se pojavila na kraju i onda je ponudila da vozi decu do studija. Zoran je svoju ćerku vozio ličnim autom jer je imao tu i suprugu. Imao sam obaveze i druge. Ove devojčice koje su plesale, mi smo pristali na to da ih koordinatorka odveze, jer ona je rekla, ja i onako, to je bilo tada rečeno, znači to je kraj sam organizacije da oni odu u studio, ja i onako idem jer sam član žirija. To je zazvučalo onako škripuće. I da ne bi angažovali opštinu da plaća kombi ili šta već, prevoz. Ona ih je odvezla ih je ona. I sada, ako je verovati deci, a vidim, ja lično svom detetu veoma verujem, jer je tako vaspitano da nema laži, nema prevare, ona je rekla da je kada su stigli u studiju ili već neka takva situacija, da je u blizini bio taj glavni koordinator, koji se zove Karadarević Igor, da je rekla, deci, nemojte mnogo da se nadate od svega ovoga i otprilike je primetila da on može čuti, da je tu prestala sa uputstvima, razgovorom i deci je to prvo zazvučalo čudno. Nakon toga u samom studiju, pošto smo mi dobili poruku da deca ne treba ništa da se oblače svečano, da prave šminku ili nešto za televiziju, već da dobiju, tako je pisalo, casual, znači farmerkice, patike, majice ili nešto onako jednostavno, dečije, jer su to deca, to nisu, da kažemo, starlete. I kad su došli u studiju, uglavnom sva deca su bila casual obučena, sem predstavnice Čačka. Da, došli su... Okej. Ćemo tu da samo stanemo, znači, vezano za samu emisiju. Ono što se moglo primetiti na početku je da je voditelj na samom startu emisije nešto saopštio. Što je dalo neki, onako možda signal. Pa vetar u leđa da budu protiv nas, u stvari. Pa da, na samom startu emisije. Samo da vam kažem, dok sam gledala tu emisiju, posle njegove izjave, dobila sam ovako udarac u stomak. Šta je izjavio? Negde krenuli su spotovi kao takmičenje i onda je bodrio još glasajte, znači nije zaključeno glasanje. Međutim, tabela, moram to da napomenem, već par dana pre nego što je krenula emisija, oni su najavili da je to poslednja javna tabela, da glasanje nastavlja, ali da više neće objavljivati rezultate. Ništa, da. Je li tako bilo? Tako je. I u sred emisije još uvek žiri nije izašao i još uvek je išla, da kažemo, kampanja da prolaznost SMS-ova, gde on izjavljuje Pančevo je na prvom mestu i ne znam, za 80 nekih poruka je ispred titela, glasajte dalje, oni su favoriti. Što nije smeo uopšte da izgovori. Meni je to onako zazvučalo kao kakav je to način da ti objavljuješ u sred takmičenja ko je gde. Trebalo je taj prostor, pošto je već pre 7 dana ili već 3, nije važno koliko dana, zaključao javnost glasanja na društvenim mrežama i to je trebalo da ide sve do samog kraja. Na samom kraju saopštio stvari koje... Tako da na neki način može postojati osnovana sumnja da je i glasačima dao mig prestižite Pančevo, idemo dalje sa SMS-ovima i da je žiriju na neki način dao mig koga treba da oštete za bodove. Baš tako. Da spuste, jer je planirano nešto drugo. A kako je uopšte žiriju glasao? Ne znamo. To niko ne zna. Ne znamo, po onoj tabeli ništa ne razumem, ja bar ništa ne razumem. Po tabeli, ja sam shvatila šta je. Po tabeli je žiri dobio podjednaku moć koliko ima rangirano mesto, ono što sam na početku rekla. Ako rangirano mesto 1 ima 23 boda, najviši mogući bod koji može žiri da da je 23. Tako. Znači, tu se vaga obrušava. A zar nije rečeno, ja se izvinjam, da je u finalu 10 opština?
Da, ali su svima davali bodove, bez obzira. Da. Bez obzira. U finalu su došli u studio 10 opština, ali su ocenjivani svi jer su išli svi spotovi. Da. To je okej. Da bi se događalo tu da su kao, da kažemo, po zadatku, tu je ono, čini mi se, gde su se malo prevarili, kao da je bilo po naredbi ono malopređašnje, Pančevo je na prvom mestu, Titel ih prati. Čak je Titel i u jednom trenutku prešao nas. Jeste, mi smo se tu, da kažemo, imali na klackalici. Imali smo lepa borba. Da je Titel pobedio, ja bi slavila zajedno sa njima, iskreno. Naravno, takođe. Radi se o tome da listom svi članovi žirija, to je veoma čudno, daju najmanji broj 1 bod Pančevu i nešto malo više su dali Titelu da baš, pošto nisu mogli, ako su sve jedinice podelili Pančevu, nisu mogli da daju sad i Titelu, pa su njima neke dvojke ili nešto. Tako da mi padamo sa prvog mesta na 15. i Titel sa prvog mesta na 9. To je jeziva vaga. Neverovatno. A sa 7% naspram 20 kusur posto Čačak iskače na prvo mesto, jer su oni dobili maksimalne bodove. A i rekli ste, sam se prekinao da su devojke iz Čačka došle sređene. Da, u haljinama, sa šminkom, sa frizurama, kompletno, znači... Spode da su već bile pripremljene. I još jedna situacija tu nije regularno po meni. Na tizeru kad su snimali Čačanke, bilo je 3 devojke, znači pevačica i 2 igračice i najavljene su kao 3 fenomenalne devojke iz Čačka. Apsolutno. I na kraju se pojavljaju 5. Znači 4 igračice i pevačice. Što uopšte nije bilo dozvoljeno, koliko ja znam po nekom protokolu njihovu. Da li ste možda imali u planu da pojačate naše... Pa hteli smo, naravno. Da, kad smo ovde baš na ovom mestu snimali spot, bila je naša devojčica koja peva i naše 2 devojčice koje plešu. Mi smo pitali jel bi mogli da uključimo više plesačica ili neku još dodatnu koreografiju. Da to izgleda lepše, da to... Da, punije nekako. Nama je rečeno ne, samo oni koji su prošli audiciju. I možete da ubacite životinje. Da, i onda onako kroz smeh nam je, ali kao mogli bi životinje i tu je ispala neka i šala sa njima gde sam ja rekla, moj sin ima zmiju, mogli bi zmiju. I tako, bilo je baš onako, to je zapaženo i zapamćeno da smo pitali upravo zato što, možda bi ja i zaboravila iskreno, ali upravo zato što smo se našalili na taj račun kad je on rekao, mogli bi životinje da ubacimo. I da bi se dogodilo upravo ta primetba da tokom kampanje za tizer oni najavljuju 3 devojke iz Čačka, na dodeli prvog mesta se pojavljuje 5 devojaka i na njihovom spotu. I na spotu, naravno. Jer je spot rađen na kraju kampanje za sve. Tako da to je još jedna od nepravilnosti i devojčice naše su nam prenele da su tu u studiju, pošto su oni bili negde zajedno i tako, da su onako, mislim, deca ko deca mladi, pitali su što ste vi došli tako sređene, kad smo mi došli svi u farmerkama i patikama, one su, malo su starije do duše od naših kćeri. Pa punoletne su, da kažem. Otprilike, po proceni, nije možda sigurno, ali su im rekli, pa nama su javili da dođemo ovako. Ja sad ne znam da li je to istina, ali eto, to je bila opaska. Po priči dece je to tako. To je bila opaska. I šta se još u tom studiju, bilo je još nekih događaja. Da, takođe, kada se sve završilo, koordinatorka koja je bila kao tamo član žirija ili nešto, je ponela papir na kome je kao zapisivala i glasala i deca su u kolima primetila i onda su pitali, pa zar vi niste taj papir ostavili tamo? Kao ne, to kao smo poneli. A nepravilnost na televiziji takođe je bila što niti je auditorijum u Širokom predstavljeno. To je taj član komisije, zove se tako i tako, iz tog i tog grada. To i to po struci.
Znači da verifikuju žiri, da nas upoznaju i na kraju možda čak, pošto je dečije, da kažemo, takmičenje, trebalo bi transparentno i bodove, koliko je ko dodelio bodova da se zna. Znači vi ni u jednom trenutku ne znate ni ko je žiri gradova, osim naše koordinatora. I tako je. I niti ko je stručni žiri. Ne. Ništa. Ne. Potpuno ništa, niko ništa ne govori. Da li je rečeno da uopšte postoji stručni žiri? Rečeno je da postoji stručni žiri, ali se ne zna ko je. Jedinu stručnost nema imena, prezimena, koju je naša koordinatorka kad sam stavljala decu u auto, kad je ona ulazi u auto i kaže pa ja sam tamo član žirija, tada sam ja onako iznenađeno pogledala kao otkud ti, mislim, za sve ovo vreme mi ne znamo da je ona član žirija i onda je samo dobacila moguće, kako da kažem, ne volim da optužujem nešto za što nemam sigurne dokaze, ali po osnovanoj sumnji, je rekla, pa ja sam završila muzičku školu, kao da je to bila poruka da je ona kvalifikovana da daje bodove ili nešto. Da ocenjuje nečiji rad, ne znam. Ali po meni muzička škola nije garant nečije sposobnosti da to rade. Da su oni iz naše muzičke škole uzeli možda profesora pevanja, koji čovjek ima akademiju završenu. I koji zna kako se vrednuje pesma. Da, i iz naše divne škole Dimitrije Parlić, koji daje prima balerine u Narodnom pozorištu i svuda po svetu po ansamblima. Naša profesorka savremenog plesa daje časove za američke i za neke druge škole visokog ranga u toj struci. Da su njih, ovde su nam na raspolaganju u Pančevu, da su njih uzeli kao stručni žiri, kapa dole, uopšte ne. Koliko imamo u Jovan Banduru škola, muzička škola. Apsolutno. Profesora. Svetskog glasa. Strašno. I sad mi dobijamo koordinatora iz Beograda kojeg ne poznajemo i koji uopšte ne poznaje Pančevo. I koji ne poznaje ni decu za 5-6 meseci. Da ode on kada gde je to ulica. Apsolutno. I ti si došla u Pančevo da koordiniraš sa decom. Tako da veoma je sve to nekako čudno, nestabilno i naravno sada oni nemili događaji, ako ste pročitali u ovom istom mediju K-013 koji su nam izašli u susret za ovaj intervju, ja se zahvaljujem veoma i na hrabrosti. Ja sam bila ta koja je napisala pismo, jer sam odmah sutradan u ponedeljak posle te priredbe zvala organizatora i pitala, molim vas, da li možete da mi objasnite šta se dešava. I krenuo je taj razgovor, ja bila uslovno rečeno ljuta, ali ja nisam nikog vređala, ja sam bila samo čvrsta, jaka i onakva kakva jesam. Molim vas, objasnite gde je taj žiri, koje i sva ova pitanja. Javio mi se neko čije ime ne znam, koje je krenuo salvu uvreda. Kako vi možete da procenjujete, u čemu ste vi stručni, šta ste vi završili, koju ste vi školu završili, gde vi radite. Na to je jedino što sam mogla da kažem, da li vi imate nalog za ispitivanje mene. Ja vas zovem kao majka koja je dala puno poverenje da vi sa mojim detetom ne šetarite i manipulišete i da kažem nas sve i naš obraz i našu čast za žickanje para za vaše SMS-ove. Ja imam puno pravo da vas pitam neke stvari i o nekim neregularnostima koje sam primetila. Ma šta ti znaš, koliko zuba u glavi imaš, da nisi možda matematičar, ma to je bilo strašno. Mislim, ja sam bila potpuno potrešena, potpuno izbezumljena, da bi na to sve glavni organizator preoteo taj telefon ili je bilo spuštanje slušalice, već više ne znam, toliko je bilo neprijatno, da je on zvao, tako je spuštao slušalicu, pošto sam ja nastavljala i tražila argumente. Ja sam rekla, nemojte da me vređate, nego mi dajte argumente. To ko sam ja, šta sam ja, to uopšte nije
kako da kažemo, na ispitivanju ko ste vi i šta ste vi, kakav ste vi institut koji je prišao našoj ozbiljnoj državnoj instituciji koja se zove Opština Pančevo, u koju ja lično imam poverenje jer u ovom gradu živim, za ovaj grad plaćam poreze, u ovom gradu školujem i odgajam decu, u ovom gradu su moji prijatelji, moji rođaci i moj život. I ja sam imala poverenje u moj grad i preko te linije sam ja vama dala poverenje, tako da imam poverenje u to i da vam postavim pitanja šta ste to uradili. Onda se javio gospodin Karadarević, koji je bio, gospođo, molim vas, smirite se, dopustite mi da ja kažem, pa sam mu ja dopustila, pa je on pričao umilnu priču, pošto je čovek veoma obdaren takođe za te pregovore i za te stvari, i svaka čast na tome. I pokušao je da mi da argument. Njegov argument je bio, pa neke opštine su siromašnije, neki ljudi nisu imali dobru kampanju, pa smo mi redne brojeve sa liste oformili u bodove da bi dali istu šansu svima, i onima koji imaju više bodova i onima koji imaju manje bodova. Ja sam rekla, to je u redu. U nekom procentu ja mogu da izađem u susret sentimentima i humanosti, jer ja nisam nehumana osoba, da se da šansa i takozvanim siromašnima, mada mi nismo nešto bogati, nego smo se ekstremno angažovali isključivo iz razloga što je nama sve vreme i telefonom i u ličnom kontaktu davano do znanja: pucaj, to je njegova rečenica, njegov žargon, pucajte glasove, vi ste prvi, bijete se sa Titelom i oni su dobri, Rusi ulažu u njih, to je cela priča koja je nama servirana. Nama se javila majka iz Titela, upravo ta takmičarska grupa koja je predstavljala Rusiju i koja se sa nama najviše borila. I to kako se javila? Mi smo pokušali da na njihovoj stranici objavimo svoje nezadovoljstvo. Oni su brisali, na kraju su nas blokirali, da ne bi mogli da obavestimo, jer se kampanja nastavlja u Republici Srpskoj i Bosni. Pa smo nekim Instagram kanalima došli do toga da su deca iz tih grupa dobili obaveštenje o našoj borbi i nezadovoljstvu. Tako da došli smo do majke koja se javila, koja nas potpuno podržava, da su oni takođe imali svoje glasače, da su uložili takođe svoj kredibilitet, svoj novac i gde su takođe ostali potpuno zgranuti rezultatima i svim ovim. Njena priča je potpuno ista sa našom. Njima su takođe govorili da su SMS-ovi od ključnog značaja. Da su SMS-ovi od ključnog značaja za ono ko će pobediti, da čak su im odali i taj segment da nama je izašao u susret sa ovom koordinatorkom iz Ogranka za kulturu i umetnost Nemačke ambasade, da mi imamo njihovu podršku i tako dalje. Pa je gospođa poslala mail posle ruskoj ambasadi. Da, tako da su i oni poslali mail, pa je njih podržala i ambasada i njihovi prijatelji, rođaci iz firmi u kojima rade i ne znam na koji sve način, kao i mi što smo imali. Takođe, ljudi su dobijali donacije od svojih firmi, uložili su svoj obraz da je to za pobedu dece Pančeva ili za pobedu dece Titela ili bilo koje druge dece. Faktički me sramota da pogledam te ljude sad u oči. Apsolutno, jednostavno čovek se postidi, kažem, ja sam dala objavu javno izvinjenja jer sam lobirala za našu decu Pančeva i da svako ko je poslao svoj SMS da je dobio udarac od organizatora i da kažemo poruku da njihov novac i njihovo zalaganje i njihovo takmičenje i pomoć za takmičenje naše dece je bezvredno. Tako da ta majka je takođe nama dala dozvolu da objavimo njen revolt i njeno isto viđenje. Takođe je rekla da se i ona čula sa organizatorima nakon
takmičenja, da su je nešto zvali noću u 12:30 ili 12, neko vreme sumanuto, odnosno slali poruke pa tražili da joj se jave, pa ne znam, ona je to odbila. Svakojake neke gluposti. Mislim, stvarno jedno ponašanje ponižavajuće, pogotovo, ja kažem, ja sam njima takođe u tom razgovoru koji nije bio tako lep sa organizatorima rekla, vi niste morali, ako vam je već trebao novac i SMS poruke zbog novca, mogli ste otići u neku diskoteku, uzeti devojke koje lepo plešu, mogli ste otići, ne znam, među neke starlete ili ove pevačice koje se takmiče na drugim nekim medijima i organizovati svoju kockarsku rundu, svoj rulet sa SMS-ovima. I nema problema, to je nivo ljudi koji jednostavno želi na taj način da se eksponira. Meni nije bilo stalo do eksponiranja mog deteta, jer ja sam upisala dete u jednu ozbiljnu školu i ne spremam moje dete da bude kafanska igračica na stolovima ili nešto slično, jer je meni argument nakon tog događaja rekao, pa šta hoćete, pa to će Zoran da ispriča svoju priču, još je bolja od moje. Pa šta hoćete, vaša ćerka se videla 5 sekundi u gro planu, ja ću da vam dam tačnu minutažu na spotu, dobili ste spot i svoju ćerku 5 sekundi. Kažem, ja uopšte nisam išla na to da moje dete ima bilo kakvu minutažu na spotu. Mene to ne interesuje, ja ne spremam dete da bude televizijska zvezda, mislim, ne znam kako... Ne znam kakav je to mentalitet. Kao da je to sport, ne muzika. Ja to ne razumem i tada sam im rekla, slušajte dobro, moje dete je upisano u jednu vrhunsku školu sa svetskim renomeom. I mi pričamo ovde o ozbiljnom plesaču, profesionalnom, koji nema veze sa estradom, već sa kulturom, sa umetnošću, sa kreativnošću, sa nečim što je lepo za čovečanstvo. Takođe, mala ćerkica od Zorana je isto tako dobila poruku sutradan. Zorane, molim te, citiraj jezivu poruku. Ja sam dobio poruku, gospodine Zorane, uživajte u spotu i slavi vaše ćerke. To je bila poruka. Slava. Znači, neverovatno, koju slavu? Šta ja slavim? Slavim prevaru. Sa 1. na 15. mesto slavim prevaru. I kada sam im za to dala argumente da moja ćerka već učestvuje na takmičenja pred ozbiljnim komisijama. U suštini smo dobili spot za džabe. Koji spot za džabe kad smo tolike SMS poruke poslali? Šta je tu džabe? Ne razumem šta je džabe. Plaćeno. U krajnjem slučaju taj spot je nama je predstavljeno, to je vrhunski svetski skup spot. Ništa tu nije skupo jer nismo imali, da kažemo, ni profesionalnog reditelja. Možda grešim dušu, možda je gospodin Karadarević reditelj, ali moguće, ne znam, njegove kvalifikacije, ali on je bio taj koji organizuje i režiju spota. To je bila jedna kamera, kako da kažem, možda malo boljeg fotoaparat, kamera, možda nekog boljeg kvaliteta, jer u prethodnih godina su verovatno dovoljno zaradili da uzmu neku kvalitetniji kameru. Ko je vozio kameru, nemam pojma, bez neke postavke, ni svetla, ni za garderobu, sve smo mi finansirali i dobili smo i privatnu donaciju od Katarine. Znači, Katarina je sama iz svog džepa, od svoje plate, donirala za frizuru, Zorane za šminku, za haljinu. Mi smo dobili donaciju za devojčice koje plešu od baletske škole za njihovu kostimografiju. Dobili smo donaciju profesionalnog šminkera naše Vanjice iz Pančeva. Ona je donirala veoma skupu šminku za devojčice, scensku šminku. Profesionalnu. Tako da, apsolutno, oni nisu uložili u nas ništa, ni u taj spot, sem što su nam tokom snimanja spota non stop govorili, super, vi ste na prvom mestu, samo nastavite, prestići ćete sigurno titel
Spot će da napravi, kako da kažemo, Bum. prevagu, bum, poruke su te koje se vrednuju, žiri je pomenut, čisto da ne bi, kako da kažem, bilo da nisu rekli. Da nisu rekli. Čisto bilo, ima i neki žiri, ali to nije od presudnog značaja. Poruke su najbitnije u svemu to. Tako da, ja mislim da je ovo vrhunac. I na kraju od poruka ništa. Ništa. Ne ništa, puni džepovi, njihovi. Apsolutno da, ma svaka čast. I u krajnjem slučaju još jedna stvar da se nadovežemo u priči u titelu od ove godine, pošto uključit će se i gospođa. Moja, kako da kažem, sledećeg puta. Moja poruka na njihovoj stranici, dok me još nisu blokirali, je bilo: ljudi, ovde postoje neregularnosti, molim vas, nemojte glasati. Poruka za Republiku Srpsku i Bosnu i tako neke stvari, još neke šaljive stvari sam tu postovala sa YouTube-a. Javila se majka iz Loznice u inbox i poslala je poruku, zahvalnicu i pohvalu za hrabrost, da je bilo neregularnosti još tokom same kampanje i treninga, da je njena ćerka, ima i objave u lokalnim medijima, izabrana da peva za Loznicu na audiciji. Trenirala je oko 2 meseca ili nešto slično i odjednom je sve stalo, da bi ona pozvala urednike privatnom porukom, mailom, nešto slično, da pita šta se dogodilo. Obećano joj je da će se javiti, niko joj se nije javio i na takmičenju su izašle sasvim druge 2 devojke. Zamenjene. Ona nikada nije odgovor dobila na to. Nije obaveštena uopšte. Nije uopšte obaveštena o tome. I postoje tu još neke pikanterije koje smo razotkrili u vezi svega ovoga. Ja mislim da će biti još ovakvih intervjua. Još ovakvih tema. Da, naravno. Uključit ćemo i ostale gradove. Apsolutno. U sve ovo. Pozivamo i ostale gradove. Pozivamo i ostale gradove da se uključe u sve ovo. Da vidimo, da se iščeprka, da li se neko kocka sa talentima i entuzijazmom naše dece i da se upoznaju, i da se druže, i da imaju fair play takmičenje. Naravno. I neka sami snime isto ovako. Pobedniku sve čestitke. Kogod može. Uvek, ali u ovom slučaju su i pobednici prevareni. Nažalost. Šta reći? To je to. Hvala vam što ste pričali o 13. I drugi put, naravno. Poštovanje. Da.